Mandatar Milojko Spajić zapravo je došao u očekivanu dilemu u kojoj je morao da se odluči između DPS-a i koalicije za budućnost Crne Gore. Da je izabrao DPS, rizikovao bi raskol u partiji, smatra profesor na Beogradskom fakultetu političkih nauka Miloš Bešić. Drugi faktor kod Spajićeve odluke je to što je koalicija za budućnost Crne Gore pristala da nema ministarske pozicije. Ovo je vlada kompromisa. A ključni zadatak ove vlade, nema nikakve sumnje da je realizacija programa Evropa sad 2, što znači povećanje plate i penzija. Mi još uvijek ne znamo koje to ekonomske pre svega, a onda i političke posljedice može da proizvede. Sve druge reformske procese ja bi u ovom trenutku negde držao u zagradi, ajde tako da kažem. Nisam siguran koliki je kapacitet ove vlade, zapravo i kolika je energija, želja i volja da se one sprovedu. No jasno je da ovakvim razvojem događaja neće biti zadovoljni prije svega u Vašingtonu. Biće zanimljivo vidjeti kako će Spajić reagovati pod tim pritiskom, dodaje Bešić. Pa ja mislim da će njihova reakcija biti, kako se to kaže, iznutra. Da će oni iznutra reagovati na političke, neće oni ništa javno ili će nešto benevolentno ili tako da kažem, bit će to što ćemo čuti u javnosti, bit će umreno, ali mislim da će iza očiju javnosti da izraze u najmanju ruku vrlo otvoreno nezadovoljstvo, tu pre svega mislim na Sjedinjene Američke Države, vrlo otvoreno nezadovoljstvo, jer oko nekih pitanja oni jednostavno neće da prave kompromise, kao što je pitanje da li je Rusija agresor ili nije. Činjenica je da će ova vlada, ukoliko sve bude išlo kako je najavljeno, imati podršku od čak 49 poslanika, što je bilo nedostižno i u vrijeme političke dominacije DPS-a. Jedinstveni jeste malo slučaj da imamo tako snažnu podršku, ali sami, evo sada smo razgovarali na tu temu, ta podrška nije ona prava podrška. Nije ona prava podrška, ovo je vlada kompromisa, ovo je vlada različitih aktera, ovo je vlada gde će unutar te vlade biti određenih suprotstavljenih stavova, bit će nemala količina materijala gdje će moći doći do sukoba, tako da kažem. Za poziciju šefa parlamenta glavni kandidat je lider Nove Andrija Mandić. Bešić kaže da je moguće kontrolisati procese sa pozicije drugog čovjeka u zemlji, ali da ipak očekuje kooperativni bivši Demokratski front. Što je pozicija viša, snaga opstrukcije je veća. Ja ne mislim da je to dobar put za DF. Ja ne mislim da DF ovog puta ima nameru i želju da opstruira. Zaista ne mislim. Dakle, ako su oni ušli u vlast, oni će isto tako morati da naprave ove kompromise, nekakve kompromise, i da budu konstruktivni, kako se to kaže. Iako je Spajić ostavio otvorena vrata, Bošnjačka stranka je u prethodnom periodu jasno saopštila da ne želi vlast sa Za budućnost Crne Gore. Ukoliko Bošnjaci ne budu u vladi, to je veliki minus, ali bi na taj način i sami sebe sputali, dodaje Bešić. To će narušiti, kako da kažem, kapacitet vlade da bude multietnička vlada, to nema nikakve sumnje, ukoliko Bošnjaci ne budu tu. Dakle, to će narušiti, to nije dobro za vladu, to nije dobro ni za Bošnjake. Ja zaista, dakle, mislim da, evo, ako mogu da apelujem, ja mislim da je dobro da Bošnjaci budu u toj vladi. Nepoznanica je i hoće li URA u vladu. Bešić tvrdi da je toj partiji potrebna reforma. URA se pretvorila, kako da kažem, u mali krug obožavalaca lika i dela Dritana Abazovića. Mislim, zaista. Znači, oni više ne deluju kao ozbiljna partija, to se svelo na jedan one-man show,